Šta je sreća očima deteta? Šta je prijateljstvo, sloboda ili šta je plata, na primjer? Na radionicama koje se zovu Filozofija sa decom, đaci od 1. do 8. razreda uče kako da sami dođu do odgovora. O filozofiji sa decom i kritičkom mišljenju razgovaramo sa profesorkom filozofije Sofijom Manojlović i njenim đacima. Dobrodošli u 150 minuta. Ja ću samo na početku odmah da iskoristim priliku da najavim svoje današnje goste, ovako redom od mene ka Sofiji. U pitanju su Dana, Lena, Anastasija i Branko. Dobar dan još jedan put. Dobrodošli. Dobar, hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Hvala što ste nas pozvali. Hajde da vas za početak pitam. Kako ste uspeli da definišete filozofiju, a da njima to bude jasno? Pre svega moram da naglasim da filozofija koju predajem u gimnaziji, odnosno istorija filozofije, jeste različita od onog što radim na radionicama filozofija sa decom. A opet, suštinski je isto, jer i kod maturanata, a i kod dece na radionici pokušavam da probudim kritičko mišljenje. Na radionicama mi to radimo kroz različite teme, gde imamo divne dijaloge kroz koje na kraju dolazimo do određenih istina u vezi sa temama koje su tada važne za razgovor. Tako da, kao što je rekao Aristotel, jedan od najvećih filozofa ikada, najveći filozofi su u stvari deca. Jer deca imaju čisto mišljenje. Deca nisu ispunjena predrasudama i svim onim stvarima koje nas sprečavaju slobodno da misle. Dano, koliko voliš da filozofiraš? Jel se tako kaže? Pa, jako volim da filozofiram, posebno oko Sofije. Ona je jedna od najboljih nastavnica koju sam ja ikad upoznala. Jel imaš neku omiljenu temu na koju voliš da filozofiraš? Da, volim da filozofiram na sreći, tema sreća. Na temu sreće? Dobro, šta je onda sreće? Ali možeš da mi kažeš kako ti vidiš sreću? Ja vidim sreću kao neprestalno ljubav i vidim sreću kao da je deo nas. Dobar odgovor, deo nas. Vrlo interesantno. Sreće zapravo i jeste sastavni deo svakog čoveka, samo treba da otkrijemo. Baš danas u vestima slušamo da je kod nas sreća u zemlji porasla, bar kod mlađe populacije, kada je Srbija u pitanju. Kako uspete njih da angažujete da otkriju svoju duboku misao? Uz poštovanje. Ono što je najvažniji segment radionice jeste da deca imaju slobodu da kažu šta misle. A kada kažu šta misle, njihovo mišljenje je uvaženo od strane drugara. I upravo taj put, naša diskusija i dijalog gde se mi slušamo, pa čujemo šta je to što neko drugi kaže, pa zastanemo, zamislimo se i nekako zajedno dođemo do odgovora, jeste upravo najvažniji deo radionica. Dakle, mi svi zajedno smo na putu istine, jer se ne rađamo sa gotovim istinama i ne izvlačimo ih iz različitih fioka sopstvene svesti. I kada dete vidi da ima slobodu da kaže ono što misli, pa makar to bilo i drugačije, a da se tada susretne sa poštovanjem mišljenja koje je drugačije, naravno da će onda taj put otkrivanja sebe i drugih biti lep i nekako uspešan. Jel mogu da vas zamolim nešto? Jedna ptičica mi je rekla da Lena ima malo je onako se uplašila od ovog gostovanja. Dobro. I ja bih vas zamolio da vi zapravo sada postavite neko pitanje, možda nešto što ste već obrađivali na nekoj od vaših radionica. Da vidimo kako razmišlja, da li je u pitanju tema prijateljstva ili o čemu ste već pričali. Može da bude i sa poslednje radionice. Pričali smo mnogo tema do sada, a sticajem okolnosti poslednja radionica je upravo bila Lenina omiljena radionica, jer smo govorili, Leno, o čemu? O životinjama, zato što ja prosto volim životinje i prosto imam tu ljubav prema njima i poštojem ih. Kao što bi poštovala i neke druge ljude, tako bi i poštovala životinje. Jel se to odnosi na domaće životinje ili voliš i neke divlje životinje samo da ih gledaš iz daleka? Pa, ne zavisi. I divlje i domaće, bilo kakve. Ali prosto samo da znam da imam ta osjećanja. A bubice i ptice? Volim isto. Interesantno je bilo da upravo na toj radionici gde smo govorili o životinjama, deca su donele svoje kućne ljubimce. Tako da smo
u pravom smislu te reči mogli da govorimo o ljubavi prema životinjama i važnosti životinja. Koliko su teme prilagođene uzrastu od 1. do 8. razreda? Tema može svaka... Izvinite, samo zašto vas to pitam. Da li je bitno prilagođavati teme? Zato što čini mi se da, evo i kako ste sami rekli na početku, da zapravo odgovor zavisi od onoga koliko vam je čist um. I koje god vi pitanje da postavite, čini mi se da oni imaju odgovor na to pitanje, samo mi nismo svesni da bi možda baš njih trebalo da pitamo. Mi apsolutno nismo toga svesni. Ono što mogu da kažem kroz petogodišnji rad na radionicama jeste da je svaka tema dobra tema za decu ukoliko se retorika prilagodi dečijem uzrastu. Mi ne možemo sa decom govoriti na akademskom nivou koristeći terminologiju koju oni neće razumeti. I upravo zbog toga trudim se da svaku temu, pa makar i onu najabstraktniju, kao što je recimo sloboda, koju mnogi odrasli ne razumeju nekada na pravi način, prilagodim dečijem uzrastu i da onda upravo sa stanovišta deteta, a opet deteta ravnopravnog sagovornika, dođemo do sjajnih odgovora. Da, spomenuli ste retoriku. Imam pitanje za Anastasiju sad jedno. Znaš šta znači reč retorika? Ne. Ne znaš, nema veze. Evo ovako, ajde ovako da kažem, da ti ovako postavim pitanje onda. Ako se na vašoj radionici tvoje mišljenje razlikuje od nečeg tuđeg mišljenja ili drugog mišljenja, da li se posvađate nekad? Ne. Kako rešavate tu razliku u mišljenjima? Mi tu razliku rešavamo, samo se dogovorimo, nema veze ako neko to kaže isto. Mi se nikad ne posvađamo zato što smo jako dobri drugovi. A kako se dogovorite ko je u pravu? Da li uopšte bitno ko je u pravu? Nije bitno. Nije bitno. To je ono što mi stari zapravo ne shvatamo. Da može neke situacije mogu da se razreši tako što ne mora neko da bude u pravu. Da li je dozvoljeno grešiti? Šta više. Poželjno je grešiti zato što niko od nas se nije rodio sa istinama, a greška je upravo ono što će nas dovesti do ispravnog odgovora. I zaista ohrabrujem i gimnazijalce, a i decu na radionicama da je potpuno u redu pogrešiti. A šta je važno? Zašto se deca plaše da greše? Plaše se zbog toga što vrlo često, nažalost, budu ismejani. Vrlo često se na krajnje negativan način posmatraju kao neuspešni ukoliko pogreše. Pa šta ako pogrešimo? To je sjajno. Sljedeći put ćemo raditi drugačije, sljedeći put ćemo nešto naučiti iz te greške. Tako da izuzetno ohrabrujem decu da kažu šta misle, pa čak i kada to mišljenje nije u skladu sa temom i onda naravno kroz dijalog i kroz smernice mi polagano i dođemo do toga šta jeste odgovor koji je možda očekivan. A lepota filozofije jeste u tome što imamo slobodu da kažemo šta mislimo, ali samo i isključivo koliko je naše mišljenje argumentovano. Vi u matematici imate 2 plus 3 i to je samo 5. A filozofija je 5 je jednako. I onda će svako od nas na različit način doći do istog odgovora. A to jeste suština istine, da svi mi nosimo svoje istine koje smo stvorili zahvaljujući i vaspitanju, obrazovanju, nama samima na kraju kraja. Branko, jel mogu tebe da zamolim nešto? Ako ti nije problem, voleo bih da čujem sad, evo više puta smo čuli sada reč istina. Ja bih voleo da čujem tvoje mišljenje. Šta ti misliš da je istina? Kako bi ti svojim rečima definisao istinu? Pa istina je kao ako neki tvoj drug laže, da neka treba da prizna, to se zove istina. I toliko je jednostavno zapravo. Upravo. Da. Istine jesu jednostavne. Krajnje jednostavne. Da li mislite da će deca sa kojom radite jednog dana biti slobodna? U svakom smislu te reči. O, da. Da, zato što imam decu. 2019. je bila prva radionica. Tada su upisali neki klinci koji su bili treći razred osnovne škole. Oni su i dalje na radionicama i čast mi je što sam deo njihovog odrastanja i života i što vidim na koji način se oni menjaju. A da bismo mi imali društvo koje je zasnovano na pravim vrednostima, to društvo mora biti upravo zasnovano na razvijenim individuama, na individuama koje će moći da kažu svoje stavove uz apsolutno uvažavanje stavova
drugih ljudi. Tako da verujem da će ova deca svaku u svom segmentu jednog dana biti izuzetno dobri ljudi koji će imati svest o pravim vrednostima. Gospođo Manojlović, hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Dana, Lena, Anastasija, Branko, hvala i vama što ste bili gosti 150 minuta. Vama hvala i na tome što radite na obrazovanju naše dece i što ih pretvarate u slobodne ljude na kraju krajeva. To je jako bitno. Čini mi se, možda oni sada i ne shvataju težinu onoga što vi radite, ali možda će shvatiti kada pređu određene godine. Hvala vam još jedan put. Hvala vama.